Dobar dan svima. Zadovoljstvo mi je da vam predstavim naša pojačanja za nastavak sezone. Ovi momci su dovedeni sa idejom da zamene Nemanju Ćalasana i Čečarića koji su napustili klub u zimskom prelaznom roku i takođe su dovedeni iz razloga da pojačaju konkurenciju na ostalim pozicijama, sa nekom idejom da na svakoj poziciji imamo dva kvalitetna igrača. Znači ovde imamo od igrača Draška Đorđevića, koji igra na poziciji centralnog beka. On je 93. godište. Imamo Nemanju Mladenovića, koji igra na poziciji krila ili iza špica, znači desetke. I oni su obojica naši igrači, dok iz Partizana imamo dva igrača koji su došli na pozajmicu, to su Luka Cucin i Nikola Lakčević. Luka Cucin igra na poziciji desnog beka, dok Nikola Lakčević igra na poziciji krila. Takođe bih želeo da izrazim zadovoljstvo što smo nastavili neku tradiciju koju imamo ovde, da skoro svake zime nekoliko igrača prodamo, odnosno nekoliko igrača napusti klub i ode u inostranstvo, čime pokazujemo da se ovde dobro radi, da ovde igrači napreduju, i najbolji dokaz za to je što su ovi momci ovde došli kako bi takođe jednog dana i oni uspeli u svojim karijerama i nastupali negde u inostranstvu. Takođe bih želeo da kažem da su naše ambicije za nastavak sezone da imamo neko sigurno mesto makar u play-outu, mada ako se otvori prilika, mi ćemo naravno pokušati da se borimo za play-off. Ali znači neka ambicija je da ni slučajno da se ne borimo za opstanak. I na kraju želeo bih da istaknem, pošto su jutro stigle vesti da je otkazana turneja A reprezentacije po Južnoj Americi, tih nekoliko, dve, tri prijateljske utakmice su, znači ta turneja otkazana, a mi smo imali dva igrača koja su bila pozvana za tu selekciju, to su Nemanja Glavčić, mada sada Nemanja Ćalasan je napustio među vremenu klub, ali eto, imali smo dva igrača koja su bila pozvana za A reprezentaciju, što takođe pokazuje da se ovde dobro radi. Prelaz rok nije gotov, baš sam malo pre imao komunikaciju sa gospodinom potpredsednikom Nikolom. U slučaju odlazaka, pa još uvek se dešavaju ponude za naše igrače FK Spartaka, u tom slučaju, ako se i desi odlazak iz kluba, odmah ćemo reagovati što se tiče igrača koji bi popunio tu konkurenciju. Mogu da vam kažem još dva igrača koja danas ih ne predstavljamo, samo zbog papirologije, da budem iskren. Nadam se da će u toku današnjeg dana biti potpisani ugovori s njima, ali tu su s nama Đorđe Radovanović i Nikola Tripković. Ali o tom potom, dok se ne potpiše, sve znate kako to ide, ne bi da ih predstavimo danas. To je odgovor na pitanje prelaznog roka, znači. Plan priprema, ovo što je reprezentacija otkazano, ne menja se. Ne menja ništa, s tim što je možda Nemanja Glavčić ulazi direktno s nama u avion za Antaliju, neće doći tamo kao što je bilo planirano da stigne odande 31. Dobar dan svima pre svega. Čast i zadovoljstvo je, evo, danas izvanično biti predstavljan u Spartaku. Znam u kakav klub dolazim, klub sa velikom tradicijom, sa odličnim rezultatima u prethodnim sezonama. Ove sezone možda je plaćen danak to Evropi, ali mislim da ne bi trebalo da bude problema što se tiče krajnjeg plasmana u ovoj sezoni. Uostalom i naš četvorica smo tu da pomognemo Spartaku da ostvari taj cilj, a i da promovišemo sebe u najboljem svetlu. Poštovanje gospod, Draško Đorđević, centralni bek. Nemanja je uglavnom rekao sve, naše ovde da treniramo i da radimo, i to je to u suštini, nadamo se najbolje.
Dobar dan svima, ja sam Luka Cucin iz Partizana, 98. godište, igram desnog beka. Pre 6 meseci sam doživeo povredu metatarzalne kosti, tako da sam ovih 6 meseci oporavljao se i hvala Spartaku i Subotici što mi je izašao u susret i nadam se da ću se vratiti u igračku formu. Hvala. Može da kažeš i nadimak. Dobar dan, ja sam Nikola Lakčević, nadimak mi je Messi, kako se zove. Dolazim iz Partizana i mnogo mi je drago što dolazim u Spartak, što je po meni jedan od ozbiljnih klubova u Srbiji i nadam se da ću se pokazati u najboljem svetlu i da će to sve biti kako treba. Eto, to je to.